Znaš kolike su ledenice te? Da. Znaš kolike su ledenice? Veće su od moje. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena ti među ženama, blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, i na času naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda u vijeke vjekova. Amen. Molimo te za zdravlje naše porodice, svih onih koji nosimo u našim srcima, i molimo te da blagosloviš ovo jelo koje ćemo primiti po Tvoje darežljivosti po Kristu Gospodinu našem. Amen. A mój ból za wszelkie rozszerzenie, hosszú élet során egészségben. Amen. Amen. Ki nyerke? Az is. Hol is? Akar fehéret vagy barnát? Ja, barnát. az is van. Mama, teď znovu oblak.
Čekaj sad. Sad, aj mi pomozi, šta trebam da stavim? Broj 9 ili plavu, ili ako nemaš, možeš ovu. Koja je boja? Roza. Dobro, sada opet ti. Ja zaboravim. Šta radiš? Sad gledaj ovo. Jak sam još pobediti? Gledaj. Preskočena si, preskočena si, preskočena si. 4. Ti. A mama pa da je dala super broj. Ajde. 6 je to, ja. Novogodišnja avantura počinje.